Savršeni poklon. Miran je dan u zemlji igračaka, ali u šumi pečuraka stvari su malo drugačije. Uško, uško! Nodi, dečače, u čemu je problem? Čemu žurba? Smislio sam pesmicu za rođendan Meci Tesi. Ali šta ako to nije dovoljno dobar poklon? Zašto mi je ne bi otpevao? Odlično poznajem muziku. Samo za tebe je svaka nota u ovoj pesmi. Za tebe baš, Meco Tesi, samo da znaš. Samo za tebe svaka reč je u ovoj pesmi. Znaš da je tako, volim te jako. I šta misliš? Da li bi trebalo da bude duža, kraća, lepša? Nodi, savršena je. Idi kod Mece Tesi i otpevaj je. Ali... Oduševit će se. Idi, smešni mali Nodi, hajde! Stani, stani! Odvezi me do gradskog trga i bez tvojih gluposti. Ali, Marta... O, dobro. Čula sam da je danas rođendan Meci Tesi. Šta si je kupio? Poklonit ću je pesmu koju sam smislio. Pesma je valjda dobar poklon, ali trebalo bi da joj daš nešto posebno. Svi to znaju. Šta da poklonim Tesi? Cveće uvek čini da se ja osjećam posebno. Tako je. Zašto se ja nisam toga setio? Zdravo, Nodi. Kakvo lepo. Cveće. Nosim ga Tesi za rođendan. Daću joj ga u svoju pesmu. Baš je ona srećnica. Ali gde je torta? Torta? Rođendanska torta, naravno. To je najvažniji poklon. Stvarno? Teško je napraviti tortu. Aha, ali sad smo spremni za sljedeći korak. Probanje. Mislim da mu nešto fali. Još probanja. Još nije to. Ali bolje smuti još jednu činiju da probam. Dobro, ali nadam se da će ta biti ona prava. Nekako je mala, nije bilo više putera. Ali stvarno izgleda ukusno. Možda bi trebalo da probam samo malčice, da budemo sigurni. Ne. Odmah ću je odneti Meci Tesi. Da li bi mogao da me odvezeš do moje radnje? Mislim da me boli Tiba. Doviđenja, gospodine Klimavi. Nadam se da će vam biti bolje. Siguran sam da hoće, čim budem jeo. Poželite si srećan rođendan od mene. Ej, šta to radite sa mojim autom? Reci šta smo radili, Lukavko. Stvarno, dobro, hteli smo da ukrademo kola. Ne da ukrademo. Hteli smo da pomirišemo tvoje cveće i tortu. To su pokloni Tesi za rođendan. Ne možete da ih dobijete. Rođendan? Pokloni? Lukavko i ja smo se složili. Ako hoćeš da oduševiš Mecu Tesi za rođendan, trebalo bi da joj pokloniš... Napad. Ne napad, nakit. To će joj se sigurno dopasti. Nakit.
Nakit. Znam sjajno mesto za to. Hajde. Stani ovde. Ovde možeš da kupiš divan nakit za Mecu Tesi. I to jeftino. Tako je, Tesi zaslužuje jeftin poklon. Ne. Zlatara nije tamo. Ovuda! Zlatara je u toj uličici. Upravo tako, stigli smo. Da, ovde, ove kutije. Tako je. Pogledaj unutra. Iznenadit ćeš se. Nego šta baš se iznenadio. Hej, gde ste, momci? Gospodine Gegavi, uhapsite ih, pokušavaju da mi ukradu auto. Molim? Koga da uhapsim? Ti mangupi! Ne brini, Nodi, ja ću se pobrinuti za to. Miriše dobro. Ja ću da pojedem tortu, a ti miriše cveće. Nije loše, ali bih više voleo tortu. Naređujem vam da stanete. Da tako uzmete Nodijev auto, sram vas bilo. Žao nam je. Ponekad se naša zla strana otme kontroli. Tako je. Kao na primjer sad. Pokloni za Mecu Tesu. Uništeni su. Oh, kako sad da odem bez rođendanskog poklona? Uško, Nodi, zašto si tužan? hteo sam da poklonim Tesi nešto sasvim posebno za njen rođendan. Cveće, tortu i nakit. Ali Lukavko i Gobo su mi sve uništili. A šta je bilo sa tvojom pesmom? Svi su mi rekli da to nije dovoljno. Nodi, mada ti drugi pokloni deluju fino, ne mogu da se porede sa tvojom pesmom. Znaš, kada sam te čuo kako je pevaš, videlo se da je od srca. A to je savršen poklon. Stvarno tako misliš? Znam da je tako, nego samo što sam video Tesi. Ako požuriš, moći će... Da je i otpevam. Hvala, Uško. Zdravo, smešni mali Nodi! Samo za tebe je svaka nota u ovoj pesmi. Za tebe baš, Meco Tesi, samo da znaš. Samo za tebe svaka reč je u ovoj pesmi. Znaš da je tako, volim te jako. Šta je bilo? Ne dopada ti se? Ta pesma me čini tako posebno da ne znam šta da kažem. Stvarno? To je najbolji poklon koji sam ikad dobila. Ikad! Kako si znao da je to baš ono što sam želela? O, znao sam. Trebalo mi je malo više vremena da to shvatim.